polaznica sam bila svih obuka preko Ternipea vezana s udruženjem poslovnih žena za ekonomsko osnaživanje ranjivih grupa. Najviše mi se dopala obuka u masaži, o samom holističkom pristupu prema klijentima, ljudima. Naša mentorka je bila fantastična, ona je samo kao osoba kad se pojavi negde bude onako prava, puna energije, to se prepozna prosto. I takvi su ljudi koji se bave holističkom masažom, koji su holistički terapeuti. Na mene najviše tada ostavila ona utisak kao sama pojava. Nakon toga već sam se više zainteresovala kako sam krenula da učim tehnike o holističkoj masaži i u tom momentu sam se pronašla. Videla sam nešto više za razliku od tih klasičnih terapeutskih masaža, zato što je u pitanju energija, nije klasična masaža samo. To me, da kažem, je podstaklo malo više da se posvetim tome, da učim i van obuke. Nakon toga se, da kažem, probudila želja, pošto mentorka insistirala na tome da žele da pokrene neki holistički centar u Pirotu, da ima više žena. Zato bi žene trebale da odu na takve vrste obuke, ako već to vole, da se jednostavno, nikad se ne zna kad ćete se pronaći negde. Pronaći svoj put, svoj posao, nešto što volite da radite, da to ne bude posao, posao koji mora da se radi, već nešto što se radi iz srca, ono što je zaista potrebno da ispunite svoju dušu, da vam bude jako lepo, da radite sa ljudima. Ono što je najlepše kao meni, kao holističkom terapeutu, osim belog odela, ko se zna da su anđeli, naši čuvari, najbitnije je što ljudi kad ustanu sa tog stola nakon tretmana, vaše srce je puno kad vidite njihovu reakciju, kako im je bolje, kako je sve drugačije, kako se dosta stvari promene kroz recimo sat, dva vremena tretmana. Navodim to jer recimo, potrebno je mnogo više vremena posvetiti se ne samo fizički, već i mentalno i psihički i energetski nekome da biste mogli da mu pomognete u stvari. U tome čar i razlika u odnosu na ostale masaže, zato se i više vremena obavlja ta sama masaža. U suštini ono jeste nešto specifično i zbog toga zahtjeva da budete i vi takvi. To je za one koji vole malo više na nekom nivou da nauče neke stvari. Ja sam se tu iskreno pronašla i meni je taj put, da kažem, nešto što stvarno neka profesija kojom bih želela da se bavim. Radi se uveliko na tome, nabavlja se oprema, vježba se, tako da žene koje žele da se priključe nečemu što je vezano za to, mogu slobodno. Moja je preporuka da sarađuju i sa Ternipeom i s udruženjem poslovnih žena. Ja im se ovom prilikom i zahvaljujem, zato što su nam priuštili takve mogućnosti da možemo i da naučimo i da se edukujemo. I iskreno sa udruženjem jednim i drugim mnogo puta su mi pomogli, mnogo čemu. Bilo da je to papirologija u pitanju, bilo da su obuke u pitanju, bilo da su neke naredne obuke u pitanju koje bi recimo pomogle da vodite sopstveni biznis i slično, kad je samo zapošljavanje u pitanju pogotovo, a jako je potrebno kad želite da otvorite svoju firmu, svoj salon, svoj centar, jako je važno da imate to. Naravno. Šta ste sve prošli? Pomenuli ste obuke koje ste zahvaljujući Ternipeu mogli da prođete. Ko vam je još pomogao u celoj toj priči? Nacionalna služba za zapošljavanje, Help, eto, sada ste na putu da otvorite svoj salon. Mušterije, koliko sam vas razumela, traže da bude kućna varijanta. Prosto je njima taj ambijent za tu vrstu tretmana odgovarajući. Ko vam je još pomogao i eto, da kažemo, na čemu sada radite? Sada se trenutno radi na tome da se renovira sama prostorija gde planiramo da radimo, nabavlja se još uvek oprema, pa će to o tom potom papirološki se lakše rešava nego što inače mora sve da se nabavi. Osim što su mi pomogla oba udruženja, takođe su mi pomogli moji roditelji, su mi bili podrška, moj suprug, moja deca. Bukvalno su svi tu uz mene jer su videli da je to stvarno nešto što volim da radim, čime bih stvarno želela da se bavim, da to ne bude nešto što se radi tek onako. Sama prostorija stvara drugačiji ambijent kad je kod kuće, upale se i sveće, to su eterična ulja, aromaterapija,
jako je važno stvoriti taj utisak da se osjećate kao kod kuće, da se osjećate prijatno, jer u toku tretmana se dolazi u fazi meditiranja, bukvalno. Stvara se to neko meditativno stanje koje ne može ništa drugo da zameni i to je jako važno ljudima. Ljudi još uvijek nemaju u vidu, treba da im se kaže šta je to u stvari, čime se bavite, kako utiče, koji su njihovi benefiti takvih masaža i slično. I ljudi onda kad to probaju i vide, sasvim drugačija je priča, onda se više niko ne vraća terapeutskim masažama. Još uvijek da kažem, to nije zaživjelo kod nas, ali ja se nadam da hoće. Da ljudi stvarno vide šta je važno. I moram na kraju da vas pitam, vi ste zadovoljni, pronašli ste se u toj disciplini, u tom poslu, želite tome maksimalno da se posvetite i na tome aktivno radite. Da li je takva vrsta posla isplativa danas? Jeste li zadovoljni? U suštini i jeste, kad jeste monopol. Postoji kod nas, da kažem, puno salona i raznih vrsta masaža i, da kažem, delom ima neko ko radi već takve masaže, iako možda i ne zna. Međutim, kad stvorite svoju reputaciju, već svoj utisak koji imate sa klijentima i to poverenje međusobno, onda je sve drugačije, potpuno drugačije. Uostalom, volite to što radite, imate svoj kutak, svoje ljude, svoje klijente, tako da je isplativo. I vama i njima, sigurno. I da li ste raspoloženi da sa nekim podijelite svoje znanje ili da, eto, možda neko želi da vas kontaktira posle ovog razgovora, da se čisto informiše kome da se obrati, gde treba da se javi da bi pokrenuo svoj posao. Jeste raspoloženi da podijelite to svoje znanje? Naravno, meni kao nekom ko je prošao kroz takve obuke, mogu da ispričam i gde sam bila i na kakvim obukama sam bila i da uputim nekog, jer jako je važno kad imate nekog da osnaži ženu. Jer jednostavno žene su takve, osjećaju se drugačije kad su više muškaraca u pitanju, one se, da kažem, pomeraju na stranu, ali moraju da budu hrabre, moraju da budu smele, moraju da jednostavno probaju da pokušaju neke stvari da bi uspjeli u onome što žele, moraju da prate svoj put da bi bile srećne. Tako da slobodno uvijek može bilo ko da se obrati, da li je to masaž u pitanju, da li je samozapošljavanje u pitanju ili šta god, uvijek postoje ljudi koji mogu da vam ukažu kojim putem trebate da idete, samo je jako bitno imati jako veliku volju, želju i borba.